Što se tiče sporta, jer su neki pitali, a danas Vanja Udovičić ne može da odgovara na pitanja. Da, i u sportu će biti reformi. Da, ono što se dogodilo svuda u svetu, dogodiće se i u našoj zemlji. Da, ne možete da mi objasnite da Zvezda i Partizan ne mogu da budu uspešni ako budu privatizovani, a Manchester United može. A čini mi se da je malo uspešniji ovaj Manchester United od svih ovih naših klubova. Malo uspešniji. Ali je naš problem u tome što mi živimo u srednjem veku i mi bismo i dalje želeli da 5 miliona ljudi odlučuje o nečemu, a da pare budu državne. A da se izvuče i za jedan i za drugi klub, ako može po 10-15 miliona evra na godišnjem nivou, pa to neko mora da plati. Da li ćemo mi to uspeti? Ako me pitate, ja mislim da sve ove ciljeve koje sam rekao nećemo moći da izvedemo za godinu dana ili za 2 godine. Ali ako izvedemo 80% od toga ili 70% od toga, Srbija će dramatično napredovati.